Neće ostati sjeda za ovu godinu. Jako dobro, isto 40. Falili su nas u metar nego prošli. Na stazi, na startu, pardon, Pero Vujčić. Pero Vujčić iz Popovića kreće za 5, 4. Time i sve iza njega ide! Pa ćemo onda, znaš, ono, do brži i brži. Onda ćemo, ajmo se mulja, neka mulja ide sad. Onaj što voli suvu, bravo. Metri sve remont. Spektakularno! Rekla bi nikad osobni odsve! 36-30! Neće računati. Ima što da se morat